imali smo premijeru, odnosno, da, radili smo predlog da ga uhvate sa cigaretom u pozorištu. U sred predstave, a što treba da cigareta u tom momentu nešto da smiluje, kaže... No, prekinut ću probu. A ovaj bada kako se rastužio, bio ne može da ugasi cigaretu, kaže ne, za njegovo vrijeme, zaista doživljavao neke sve. Za svaki detalj, da je ta njegova pozorišta i oni su bila ta dva beogradska pozorišta u stacionarni značaj. Također bude predstav u Beogradu i zatim na dva, tri festivala pozorišta. Gosti smo Čendre i Oda pozorišta. Sve završimo, ja ću biti, kako bih rekla, srećna. Zidarska Mistrija ili Špatula, a u drugom Beležnica. Za sobom s mukom vuče ogromnu vreću. Ostavlja je sa uzdepom olakšanja sa strane. Iz džepova ni kredu, pa klekne i na stranu. Dana, tako da su mu sada 42. Da, dana, tek 12. Nisam ja bio kada ću se roditi za učika istina, velika istina i nije to vaša krivnja.